petak idemo u Čačak Požega od počinjanja radova, dakle, i kreće da se radi taj važan deo naše deonice na putu ka i Crnoj Gori i Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, ka čitavoj zapadnoj Srbiji i jugozapadnoj Srbiji. Mnogo važan deo, dakle, koji će u budućnosti spajati Jarilje, Ivanjicu, Dugu Poljanu, odnosno Sjenicu i Pazar, i sa Crnom Gorom i sa ostatkom Srbije, ali i Užice i Kotrman sa Višegradom, tako da mnogo važna deonica za nas. U subotu ili nedelju otvaramo Grdeličku klisuru, pošto svi sad pričaju o 26,5 km. Ljudi, to je mnogo više, to je 75 km, ako se ne varam. Tu je 26,5, 10 km je levo, sve Srpska kuća. To je 36,5, 28 km smo već otvorili, to je 64,5, to je Donji Neradovac, Vranje, dakle. Vladičin Han Vranje, eto. I otvorili smo, mislim, 6,5 km Grabovnica, Grdelička klisura, dakle, to smo već otvorili. Tako da sada kompletno će biti od Beograda do Skoplja, da se niko ne muči za 3 sata, za one koji malo krše zakon, pa nešto brže voze i kraće. Tako da baš sam ponosan, srećan i pozivam ljude iz Pčinjskog i Jablaničkog okruga da to proslavimo zajedno, obavestit ćemo ih, pošto za to spremaju baš da bude, jer je to verovatno za nas bio najteži poduhvat do sada, najteža klisura, sve je najteže, mnogo klizišta, mnogo muka, mnogo problema, 33 mosta. Ljudi se nekad hvale jednim mostom, a taj zli Vučić i naša vlada i naše ministarstvo i svi zajedno izgradili smo samo na toj deonici 33 mosta i 2 najduža tunela u Srbiji.